Ovako, dragi naš, evo, dvije sestre, treća snima tamo, Nada i Marija. Marija. One inače pjevaju u duetu, one su moje miljenice, ma i treća je moja miljenica, ma i Čepo njen, čača je miljenik, naš kućni majka. Prema tome ja vam neću smetati, a vi otpjevajte jednu kratko za Grand televiziju. Može. Izvolite, devojke, nešto po vašoj želji. Može. Silega života jasan, ti ja samo nju, da do njenog srca nađem put. Silega života, moje tilo je bez nje, kad sviće bez vode. Hvala. I dok većina tvrdi da Bosanac važi za najstrožeg člana žirija, postoje i oni koji ne kriju ponos što su deo baš njegovog tima, kao i simpatična Marija Previšić. Definitivno, to je najbolji mentor ikad i stvarno me puno toga naučio i zahvalna sam mu na tome. Hajde da nam se pridruži i treća sestra. Ona bježi od kamera. Ja ne volim. Ja, ili treća sestra peva? Ne pjevam ja. Ona ima jako dobar sluh, ali nije ovaj baš neki pjevač. Ali onako, dosta smo složne i baš mi pomagaju u odabiru i svemu. Pomaže. Koja je najstarija sestra, najmlađa? Kako ja. Ti se poređale? Ja sam najstarija, pa Nada, pa Marija. I ko najmanje sluša? Marija. Da, Marija. Uvijek po meni. Najtvrdoglavija. Što savjetuješ sestre? Kažu da imaš sluha. I da li kritikuješ? Jesi objektivna kad su one u pitanju? Jesam i često se naljute na mene, ali okej. Vidim falš često u Marije, u Nade i ja to se primijetim, ali ne znam ispraviti. Pomožeš i oko stylinga jesmo, za snimanje? Jesmo, sve skupa. Da. I hoćemo još neki refren za kraj da ti malo zapevaš, a? Ja baš ne bi. Ivana nam se jako stidi. To u tome je problem. Ima i onih koji se ne stide. Pa hajde da vas vidimo. Svuda se sunce raža, lijepa svaka je zemlja. Kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Ti dobijaš glas, ova ispada. Da. Sretno vam bilo, djeco. Hvala.